Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Triple D kanalu. Uglavnom, previše sam iznerviran, tako da epizodu ću podijeliti u dva dijela. Sad ćete imati priliku da gledate šta sam danas radio, kakva sam danas pitanja postavljao našim građanima i poslije toga ću vam objasniti situaciju koja mi se dogodila danas u gradu, šta je to bilo, šta se to dogodilo, pa sam završio u policiji i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, ako volite Triple D-a, ako mislite da radim dobar posao i ako cijenite ovaj moj rad, dropite jedan lajkić, subujte se na kanal ako niste i uživajte u ovoj današnjoj epizodici. Pozdrav momci, radim jednu anketu, imam pitanje za vas. Što se ćeš mu udarati, jel? Da ste žensko jedan dan, šta bi radili? Ne znam. Malo nešto Davo bi svak. Hajde čas. Imam pitanje za vas, da li znate šta su ekstremiteti? Ozbiljno? Ruke, noge, ne znate? A stvarno, strašno. Da li znate šta su ekstremiteti? Ozbiljno. Palat. Ozbiljno. Zezaš me. Pa znate šta su ekstremiteti? Stvarno me zezaš. Stvarno vas pitam. Ćao djevojke, radim jednu školsku anketu, imam pitanje za vas. Šta su Šta su ekstremiteti? Ozbiljno. Kako ne znaš? Ajde pretpostavi nešto. Da ponovi. Šta su ekstremiteti? A to šta radiš s rukama ovo sve vrijeme? Ko? Ti, kako? Što? Pa šta su ekstremiteti? Pa dijelom tijela Boga, ruke, noge. Pa svaka čast. Pa to je to. Izvinite momci, radim jednu anketu, imam pitanje za vas, nema žurbije nigdje, vidim da ne žurite. Brate moj, šta su ekstremiteti? Pa vidi brate, izdvojeni dijelovi od tijela. Koji su to dijela, brate? Ruke, nešto tako. Pošteno, brate. Šta? Gdje radiš, brate? Radim u najboljem šiša baru Gram. Da iš gazdi, koliko je dobar gazda. Ko je gazda? Ma onaj baš jedin, znaš šta? Znam, Edina. Znam, dobar YouTube. Izvinite gospođo, radim jednu anketu, imam pitanje za vas. Da li znate šta su ekstremiteti? Znam. Da, šta? Ču šta su Pa ekstremiteti? ja, pa šta su? Pa je to udovi ekstremiteti. Pa svaka čast, to je to, hvala puno. Izvinite gospodine, radim jednu školsku anketu, imam pitanje za vas. Ne interesira me. Ne interesira vas? Znate šta su ekstremiteti? Dijelovi tijela, Svaka čast. noge. To je to, bravo, svaka čast. Izvinite gospodine, imam jedno pitanje za vas. Da ste žensko jedan dan, šta bi radili? Ne znam. Šta, vi imali nešto? Davo bi svak. Hajde čas. Da si žensko, brate, jedan dan, šta bi prvo radio? Ma brate, nemoj da ništa. Ne bi se šminku. Jel? To je to, brate, živio. Izvinite gospođo, radim jednu školsku anketu. Žurim. Samo jedan pitanje, da li znate šta su ekstremiteti? Šta su? Ekstremiteti. Misliš na tijelu, Da, naravno. to je to. Hvala, prijatno. Jel vas maltretira ovaj momak? Ne. Jel vas maltretira? On je najpoznatiji, najbolji youtuber. Hajde, moram se s tobom uskati. Hajde. Da ne bude... Za vas brzinsko, znači, spreman za to, brate. Prvo znaš ko sam ja? Triple D. Ti? Triple D. Svaka čast, otkad me pratiš, brate? Nemam pojma. Ja. Znaš šta su ekstremiteti? Nešto ekstremno logično. Šta ti misliš? Nemam pojma. Ne znaš šta su ekstremiteti. A šta je ovo, brate? Ovo. Udovi. Bravo, a to je to, brate, ruke, noge. Vidimo se, brate, bit će to video, hajde, sasjećamo. Pozdrav momci, radim jednu anketu, imam pitanje za vas. Što se, brate, ćeš mu udarati, jel? Neću. Ne daš da ti pitanje postavim, nemoj udarati, brate. Šta su ekstremiteti? Ruke i noge. Svaka čast, ti doktor, daš to. Sasjećamo, brate. A sad se prebaci na ovaj glavni dio. Danas je bukvalno malo ljudi bilo u gradu. Omladine nije bilo. Ja se nekako želim fokusirati na omladinu da što više njih zaustavljam. Zato što su koliko toliko kulturni i zato što koliko toliko daju neke dobre odgovore i neke zanimljive odgovore. Ali eto, danas omladine nije bilo, tako da sam bio primoran bukvalno da zaustavljam starije opet osobe. Sad, prije par dana zaustavim stariju osobu, govori mi, hajde odmakni se od mene, nemoj mi ništa govoriti, ne zaustavljaj me. Nekako meni to bilo čudno, prvi put mi neko tako nešto odgovori. Prije 2 dana zaustavim osobu, govori mi, ma nemoj me ništa pitat, nemoj da ti šamar preko faci zalijepim. Sve razumijem da ljudi idu i sa posla i da imaju probleme i da imaju obaveze, ali jednostavno vjerujem da se uvijek može reći, momak, nemoj mene danas ništa, ne želim da me pitaš ništa, ne želim da budem u videu. Onda zaustavim osobu jučer, govori mi, razbit ću ti kameru. Znači šta ćeš bolan razbiti? Ja te prilazim, postavim ti pitanje, ti meni govori da ćeš mi kameru razbiti. Sad nastavljam tu priču, vidim da je čovjek ispred mene 10 metara.
Onako, hajde, ako zaustavit ću ga, jer nema omladine puno, moram njeg zaustaviti. Ide taj lik na meni, ja mu prilazim i govorim, gospodine, imam jedno pitanje za vas. Radim jednu anketu. On meni odgovara, mojne tu. Znači, M-O-J-N-E-T-U. Onda opet ponavljam, rekao, radim jednu anketu, imam pitanje za vas. Opet on meni odgovara, mojne tu. Opet ne razumijem, ja njemu postavim pitanje, šta znači ekstremiteti? Onako, jer kontam, eto čovjek bar nešto odgovara, ako sigurno će na odgovor dati. On mene okreće se, govori, nemoj da ti taj mobitel razbijem. Rekao, šta ćete ba vi da uradite, šta sam ja loše uradio, ovo što postavio sam jedno pitanje. Ako želite odgovorite, ako ne želite, lagano reci, momak, ne želim odgovoriti, pozdrav. I taj lik pomjeri se, brat, neka 2 metra, uzim mobitel i nazva policiju. Kako se policija javlja, on govori da momak u kaknju maltretira građane, da ih zaustavlja prisilno, da ih tjera da daju neke odgovore i pri tome je to snima i to će objaviti negdje. Znači, tolika količina laži nije viđena iz doba kad nije bilo nikakvog doba. Bukvalno, ja toliko laži u jednom trenutku, znači toliko laži u par sekundi ja nisam nikad čuo. I sad kontam ja ovako, ja mogu da odem odatle sad, dok policija ne dođe, znači ja mogu otići. Ali ako odem, bit će da sam ja kriv. Znači, bit će da sam ja taj lik koji je pogriješio, koji radi nešto što ne treba da radi. I sad sam ja ostao tu, dolazi policija, dolaze oni i idemo mi u stanicu. I izjava. Šta je bilo, kako je bilo, što je došlo do toga, zbog čega je do tog došlo. U svakom slučaju, znači taj lik je na kraju rekao da se izvinjava i da uopšte nije trebalo da dođe do toga. Ja onako gledam, rekao, Bože dragi, prvo lik mu uništio video, drugo lik mu uništio vrijeme. Treći, onako nasikira se čovjek, znači nije mu nikako prijatno kad mora da ide u policiju. I još nešto da kažem, ne može svako snimati ovakve videe. Znači prvo treba vam hrabrost da priđete nekoj osobi. Drugo, treba vam ogroman vokabular, jer bratu, haj ti priđi osobi i postavi neko pitanje i uđi u konverzaciju s njom. Znači ne može to puno osoba da uradi. Znači ovo je najvjerojatnije zadnji video koji ću snimiti u kaknju. U svakom slučaju hvala vam puno. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi, da vam se ovo svidjelo, a mi se vidimo u sljedećoj. Veliki pozdrav od Triple D.